Da vidim šta da ja zapišem da se tebi donese do nogu. Čekaj samo prvo da te pitam, što su mami tako donese? Ne znam. A kako ne znaš? Ne znam. Ti si bio dobro u vrtiću? Ne znam ni to. Ni to ne znam. A ti? Šta ideš ti? A ti ali kada, znaš ti da? Ja ne znam. Ajde da idemo da napravimo spisak. Šta ti? Je to nešto neki deo staza ili šta? To je... A nije? To jeste. Jeste deo staza, da, znam je to sve. Znači ti bih volao neku automobilsku stazu? Da. Da napravim veću stazu. Ladno. Da, ne. A dobra, kako je volao automobile boje? A ja sam pitao koje... A niko mi se nije javio. Pa dobro, znaš, ja sam zvao tvoju mamu i tato, oni ništa nisu rekli. Kažu mi oni ne znaju šta da se donese za njega. Pa mislim, dobro. Evo ja sam dao, evo ovo. Znači, autostazu bi ti volala, jel? Jel mogu da budu crveni automobili ili koje? Ovo je Donald Božić Blat. To ti Donald Božić Blat? A nije mi javio to da ti Donald. Andrej, a šta da uzme, šta je ono? A šta blati, šta blati? Šta blati? Idemo da vidimo šta blati. Njemu ćemo pastelin. Ja. Čekaj! Imam! Pastelin sladoleda! Šta, nisam ti čuo? Pastelin sladoleda. To zapišem. Znači, autostaza i pastelino sladoleda, jel? I da vidim šta je. A kakav je to pastelino sladoleda? To se napravi pa polako, a lako je. Ja da nešto to čuo, dobro. A ti? Idem da vidim šta da baš. Tako ti. Ja znam šta ti baš. Motre. Ne, neki ključeve. Kaži šta hoćeš ti? Mama, daj mi Traži pet. Ti traži pet. Idi traži pet. Onaj igrački. Traži pet. Časopis da nađem. Aleksandar, ćeš ti pet? Ajde da pišeš. Idi kaži. Neki automobil. Ja sam čuo ti voliš automobile. Da. Da? A koji auto bi ti volio? Aleksandri, koji je vam gazat? Aleksandra, šta da donese tebi Deda Mraz? Jao, pamet, to ja Vašu gazat. Dobro, onda ti tebi jedan automobil, a može jedan veliki, Aleksandre? Jel može da bati jedan veliki automobil? Ne znam, ćeš ti ovo jedno. Deda Mraz ne pije. Sram ti je bilo tako. Pa dobro ste me završili sa spiskom, ja moram da idem kod druge djece, znači znate koliko djece ima? A zašto kod druge? A jel bio kod Vane? Jel bio kod Vane? Ti rekao... Bio kod Vane? Pa nisam bio, malo ću kasnije da idem kod nje. Da zapiše nešto za Vanu. Šta da zapišem za Vanu? Brzo mi reći. Ne, ona ide da zovem. Idi kod Deda Mraza da se mama slika tamo kod Deda Mraza. Ajde da te slikam kod Deda Mraza. Ovo je... Vesi taj mi Deda Mraza. Evo, gledaj ovaj pastel. Da vidi, pokaži mi, molim te da vidi. Aha. Idi, Adri, ti. Čekaj samo da ja to, aha, dobro, znam šta je to. Ajde, dođi